Pozdrav dragi prijatelji. Raspalile hauzu u tuš kabini. Dakle, evo šta se dešavalo u tuš kabini, ko se sa kim tuširao, ko je koga mazio i ko je koga tuširao, ko je koga tuširao iz ljubomore, ovdje nema šale. Ovako, učesnica popularnog realitija, Elita, Anita Stanolović i zakonita supruga Jovana Tomić Matora su se zapravo posvađale kao dve cimerke u garsonjeri, zar ne? Anita se tušira, a Jovana uleti u tuš kabinu da je provocira. Evo, ja mislim da je to nova taktika. Ako ne možeš da rešiš probleme, uleti u tuš kabinu. Zamislite samo scenu, Anita lepo pjevuši pod tušem, misli kako će svoj dan započeti sa stilom, a onda, bem! Jovana izlazi iz mračnih senki, kao neki tuš duh. Onda, Jovana je izvela odbranu, nisam ni gledala u nju. Ja uopšte ne doživljavam nju. Mislim, čujte, ima dve kabine, ali ona baš morala u tu. Totalno logično objašnjenje, zar ne? To je kao da kažeš, ja sam slučajno uletio u tuš kabinu, mislio sam da je to bioskop. Ali onda Anita eksplodira, namjerno je iskoristila situaciju da viče na mene. Znači, očekivala je mirnu tuš sesiju, a dobila sukob sa tuš tiranijom. I tu se ne zaustavlja. Matora ide punom snagom, ja ću uvek ulaziti ko god da je tamo i baš me briga. Možete li da zamislite, ljudi? Borba za teritoriju tuš kabine postaje glavni događaj u Beloj kući. Da li je sljedeći korak krevet za dvoje u tuš kabini? Ko zna? Ali očigledno je da je u tuš kabini sve osim tuš kabine sa toplom vodom. Dragi moji, u ovom surovom svetu još samo Aloja ima neku veru.